Predstava Čudesna šuma izazvala je veliko interesovanje najmlađih Piroćanaca i njihovih roditelja. Glumci pozorišta Hajde Obradu i Dan potpisuju i tekst i režiju za ovu predstavu. Glavni lik, devojčica Nada, slavi svoj rođendan i za poklon je dobila jedno predivno čudo, to jest jedno putovanje na koje je krenula zajedno sa drugarima. Ovo je zapravo jedna priča o ljubavi i prijateljstvu i o tome koliku snagu ima ljubav i koliku snagu ima prijateljstvo, odnosno mi kao pojedinci, koliko možemo da uradimo za neko naše veće dobro ili za druge ljude koji su pored nas. Deca su najbolja publika na svetu. Stvarno, ja su i ono kad kažem najveći aplauz za njih, su stvarno najveća i najbolja publika na svetu, zato što su oni iskreni. Mi imamo veliku iskustvu u radu s decom. Imamo ukupno kao pozorište, gde potpisujemo režiju i tekst Tanja i ja, 12 predstava. Predstava je interaktivna, a glumci kažu da neretko u hodu menjaju tok predstave. Mi smo prezadovoljni reakcijama dece, sjajno su reagovali. Deca uvek žele da učestvuju u predstavi i žele da budu deo rešenja i u našim predstavama uvek to jesu i vrlo često se dešava da mi čak promenimo tok predstave u zavisnosti od toga kako deca reaguju. Bitno je da dete shvati šta mi hoćemo da kažemo, da shvati poruku koju mi hoćemo da kažemo. Nismo mi uzeli na sebe odgovornost da mi sad nešto preterano vaspitavamo decu, da radimo posao koji treba da rade roditelji i vaspitne ustanove. Ali mi smo tu i mi smo dužni da prenesemo neke bitne poruke koje su bitne za život. Ističu odličnu saradnju sa Pirotskim domom kulture. Predstava je odigrana u okviru Pirotskog kulturnog leta.